Dobrodošli u pretres. Vaš domaćin je Stefan Usiljanin. Dobroveče. Mojoj večerašnjoj gošći otac je jedne prilike rekao: ako budeš bila pevačica, istaraću te iz kuće. Gledamo profil mog gosta. Ona je rođena 27. jula 1999. godine u Beogradu. Nakon završene osnovne i srednje škole, odustaje od fakulteta i posvećuje se razvoju karijere. Od 2019. godine se bavi modelingom. Te godine osvaja titulu prve pratilje grada Beograda na izboru za Miss Srbije. Zaljubljena je u muziku, ples, fotografiju i obožava decu. Prijatelji za nju kažu da je odana i uvek vesela. Ova mlada pevačica osvaja pogledom, stasom i glasom. Kaže: volim što te volim. Vlasnica je opekotina i ima obline. Preko puta mene je Marija Petrović. Dobroveče i dobrodošla. Dobroveče, bolje te našla. Jako sam zadovoljna i hvala ti puno što si me ovako lepo najavio. Baš mi se sviđa ovo najava, iskreno. Sve onako kako jeste. Da, sem ove prve stvari što si naveo, to je da je tata htio da mi izbaci. Odmah idemo na to pitanje. Kada je tebi otac rekao izađi iz kuće, ne možeš da budeš pevačica? Pa nikada mi nije rekao tako, ali uvek se protivio tome, valjda iz nekih ličnih strahova da se meni nešto loše ne desi. Jer sam bila jako mlada kada sam izrazila želju da se bavim nekom vrstom javnog posla, da li sad to bilo pevanje ili šta god vezano za javnost, pa i taj modeling. U tome isto ima jako tog nekog momenta sprovođenja i tako dalje. I onda je on iz čistog straha meni nekako da me zaplaši tad neku moju ludu glavu i ludu ideju da postanem poznata. Reka mi je: ako postaneš pevačica, znaš kao, ne, nemoj to, Maro, sve može, ali nemoj da pevačica budeš i kao. Ali Maro, nemoj da budeš pevačica. A meni čak nije ni bila toliko velika namera, samo sam izražavala onako želju da to nekad se nečemu desi. Ali tatu poslušala nisi. Pa nisam, ali sad mi je jako drago što nisam, iskreno. Aha, i nama. Ja sam uglavnom slušala sebe. Jer sam ja jako pažljiva i tada bila, ali razumem tu roditeljsku brigu. Razumem je do nekog nivoa, do nekog je ne razumem zato što ja nisam prva roditelj, pa onda na neki način našla sam u sebi razumevanja za te neke njegove reči i njegove i mamine, tako da apsolutno se sada slažem sa njim i ništa ne bih promenila. Pa čak ni tu njegovu rečenicu, samo mi je onako podstakla me da sama odlučujem za sebe u svom životu. Dobro. Otac Dejan, majka Slađana. Jeste. Jesu bili strogi kada si bila mala? Kako ti je bilo detinjstvo? Odrasla si na Petlovom brdu. Jeste. Kako ti je bilo detinjstvo? Šta pamtiš iz detinjstva? Uf, pa moje detinjstvo je bilo jako, jako luckasto. Stalno sam pravila neke gluposti. Uopšte nisam bila ona devojčica koja je bila kao mirna. Uvek sam ja bila tako, imala sam jednu najbolju drugaricu, nikad nisam volela te grupice, drugarice i tako dalje, to nikad nisam volela, a uvek sam gledala da budem pravična, a onako u osnovnoj zapravo školi sam imala tu jednu drugaricu s kojom sam pravila stvarno gluposti. Tako da nisam baš bila fina i kulturna, stalno sam dobijala batine roditelja za svoje... Ko je bio stroži, Dejan ili Slađana? Mama je bila. Tata nije bio toliko prisutan, kao nije da nije bio prisutan u našim životima, u mom i bratovom, ali jednostavno dosta radio i onda je mama više bila ta koja nas je vaspitavala. Ali nije bila od onih majki koje su ono ultra nešto kao sad zagrižene za decu, da izlazi i da rešava moje probleme napolju u društvu kada se zezamo i kad pravimo neke gluposti. Tako da ja sam imala jedno jako, jako lepo detinjstvo, jedno jako normalno, pre svega detinjstvo. Mislim, šta je sad za koga normalno, ali za mene je bilo jako lepo i nije mi u nekom lošem sećanju. Maro, čime se bavi tvoj otac? Moj tata je šef majstorima koji popravljaju mašinu u jednoj firmi. Ovde u Beogradu, a mama mi je tetkica u školi. Tako da ja sam iz jedne onako srednje klase. Dobro. A kada kažeš da je pomalo otac falio u tom odrastanju, koji je to trenutak kada je baš tvoj otac Dejan tebi falio i bratu, naravno, pa možda i majici? Pa bio je malo nekako emotivno nedostupan, znaš, ono kao njegov, ali ja ga razumem, ja sam ono sve to, razumeš, kako ti kažem, sve sam ja to u sebi, ono, kako ti kažem, razumela.
I mislim da on nije dobio ljubav od svoje majke, moje babe. Moja baba je isto jako dobra baka, ali jednostavno nije imala taj moment da pokazuje ljubav. I onda ja razmišljam da kada nešto ne dobiješ, ne znam ni koliko si onda nekad sposoban da pružiš, ali je bio jedan sjajan, i dalje je, jedan sjajan otac koji je uvijek bio tu kada je bilo potrebno. Znači nekada, možda nije vremenski bio tu prisutan koliko je bila mama, ali nije bio odsutan da on meni toliko fali da ja nemam očinsku figuru u mom detinjstvu. Tako da mislim da je baš bio tad kada je trebao tu, a kada nije bio tu, jednostavno to je bilo tako. On borio se za svoju porodicu jer mu je otac mlad umro. Oni su ostali jednostavno, on je ostao da se bori za svoju porodicu kako je znao i umeo, tako da ga i razumem zato što je puno radio. A da li si dobila ljubav od svog oca onoliko koliko je potrebno jednom detetu s obzirom da on nije imao ljubavi od svojih roditelja? Pa jesam. To je njegov moment koji sam ja apsolutno shvatila. Možda sam ja trebala više, možda sam trebala manje ljubavi. Mislim, naravno, više sam je trebala, ali nisam ja to ništa nešto sad da mi se to, kako ti kažem, da mi se to odražava na sadašnji život. Mislim da sam mnogo radila na sebi, na svom mentalnom i duhovnom momentu, gde ja to ne vidim kao neki vid mog hendikepa da sad u partnerima tražim neki moment svog oca ili da imam taj moment da tražim pažnju od svog partnera, u stvari u partneru da tražim oca, ne imam uopšte taj moment. Da li se slažeš sa onom starom narodnom otac? Pošto je to uglavnom situacija kod žena kada nemaju očinsku figuru. Stičemo i do partnera. Polako. Da li se slažeš sa onom starom narodnom otac kolac? Ne. Ne slažem se iskreno, mislim da je to glupost. Dobro, ako je to? Ne, mislim zato što ja to nisam to gledala i nisam to doživala. Možda neko smatra, ali ja lično ne smatram. Dobro, da li si spremna da večeras pretresemo malo tvoju karijeru, privatan život, tebe kao ličnost? Jedva čekam. Stvarno? Da, zato što ja uglavnom nisam imala prilike baš da pričam puno o sebi, o svim nekim svojim dubinama. Ja mislim da si ti pravi voditelj za takva pitanja i da ti ja dam takve odgovore. Veliko ti hvala i večeras, eto je ta prilika. Ajde. Jel možemo? Pucaj. Ajde, idemo na prvi nastav. Ajde. Mara otvorila dušu. Volim da plačem, ne stidim se svojih emocija. Da. Obožavam da plačem. Kada si plakala posljednji put? Pa evo, pre neki dan. Bila sam na radionicama kod mog prijatelja, on je inače porodični terapeut i jednomesečno izdvojim 3 dana za sebe da izbacim sve iz sebe što bi se možda nakupljalo tokom meseci i tako dalje, s obzirom da je bila neka pauza. I ja na te porodične konstelacije odem, odradim svoju temu, odradim svoj rad i isplačem se kao kiša. I evo sad ne znam, ako zaplačem kod tebe u emisiji, nemoj da mi zameriš, pošto sam senzitivna i sad je sad taj neki proces svega toga. Što sam radila tamo. Maro, da li si nekada posjećivala psihologe? Pa nisam, kažem ti, bila mi je u opticaju psihoterapija u jednom trenutku, zato što sam bila, kad sam došla na te konstelacije, valjda me tako me situacija navela da se upoznam baš u tom periodu sa Stefanom. I eto, na kraju sam otišla na porodične konstelacije, ali to ti je isto metoda kao i psihoterapija, samo drugačije vrsta metode. Znači, to jeste neka metoda rada na sebi i rešavanje nekih svojih trauma ili trigera koje si nekada doživio u životu, ali na neki drugačiji način. Koje su tvoje traume? Pa imala sam ja tu nekih nesvesnih stvari koje su me pogađale u životu, gde sam se davala previše. Gde, Maro, konkretno? Gde sam pa najviše u ljubavnim odnosima. To me najviše povređivalo. Ali sad kapiram da sam najviše od tih svih svojih partnera koji sam ih imala. Najviše sam i naučila o sebi. I mislim da sam probudila sve svoje momente kroz te neke partneri, kroz te neke veze i kroz te neke traumice itd. Ali to sam ja se pretvorila u jednu dobru stvar. Kako ti kažem, da me to ništa ne gađa sad. Sada. Sad, da budem zahvalna, ultra zahvalna. Ali nekada je to gađalo, jel da? Nekada je to gađalo. Pogađalo je, da, baš. Dobro. Ako u ovom naslovu kažeš i u ovoj rečenici voliš da plačeš, ne stidiš se svojih emocija, ti se tvojih emocija zaista ne stidiš. A čega se stidiš? Radim na tome, Boga mi. Znaš da se nekad ne vrednujem sebe dovoljno.
nekad trudim se da budem najiskrenija prema sebi i prema drugima, nekad se do duše i plašim svoje iskrenosti s obzirom da smo malo i na Balkanu i u Srbiji i neki svoji shvatanja se onako zapravo i dalje ono kao ne mogu skroz da se izrazim iskreno, a možda i ljudi ne trebaju sve da znaju, a ja volim da sve svako zna, znači ono kao nemam problema sa tim. Šta sam tela ti kažem, negde sam skrenula s puta. Evo, ja ću te podsjetim. Ako se ne stidiš svojih emocija, čega se konkretno stidiš? Pa imam, stidim se, ne umem da vrednem sebe, to sam rekla. Nemam nekada dovoljno samopouzdanje, iako smatram da nema potrebe sa ti kada sam u nekim dobrim energetskim momentima. Ali eto, na primjer, umem da se stidim u svačemu nečemu. Ne znam, na tome još radim, znaš. Da li je zdravo da se danas čovjek stidi nečega? Pa naravno da je zdravo. Jer mislim da se tako suočava sa svojim strahovima. Ja da ne vidim da se stidim nečega, onda zapravo nemam pojma koliko nisam iskrena prema sebi. Tako da ja i tekako volim da se stidim, volim da mi bude neprijatno, volim da se nađem u nekoj situaciji gde mi nije super, volim da plačem, volim da budem tužna, volim... Nisam ja mazohista ako to osjećam, već samo mislim da sam dovoljno osvestila da to kod sebe prepoznam i da... Naravno, na tome radim. Jasno. Pomenuli smo i tvoje detinjstvo i sve to. Maro, ti si odustala od fakulteta i počinješ da se... I posvećuješ se svojoj karijeri. Moram da se nasmijem. Da, ja nisam uopšte bila osoba koja je volela da uči. Tako da nisam završila fakultet, mada smatram da mi je to jedna mana. Zato znaš stihove pesama na hiljade, je li tako? Jeste, ali nisam ja htjela da budem pevačica, znaš. A kojih želela? Ja sam od uvek htjela da postanem nešto, samo što ja nisam znala šta ću tačno da postanem. U smislu, ja sam imala neku, to ti sam moj put negde govori, da sam se ja na tim društvenim mrežama nekako nesvesno našla, a sve ja mislim da se to nekako namestilo prirodno. Da samo ja nisam ni bila svesna da sam želela da ostavim negde trag, pa makar i u tom nekom svakodnevnom momentu da nekome neki dan popravim ili tako dalje. Ali nisam ja htjela probitno da budem pevačica, niti je meni bila namreba. Ja sam volela da pevam i volela sam da se eksponiram sam tim i moj neki moment tog modelinga govori da sam ja volela da budem pred kamerom, da volim da se snimam, da volim da se na taj način eksponiram. Sada je to naravno muzika, ali eto, u prvi mah to nije bila muzika. Tako da je to sve negdje išlo uzasno putanjom, ali ja sam imala gomilu nekih poslova pre ovoga i tačno mislim da nisam hendikepirana za moment gde su mi moji roditelji, pomenula sam ti to na početku, da su mu bili srednja klasa. Znači, meni niko od roditelja nije pružio nešto da ja sad ne znam kako je to raditi i u Tempu, i u Maksiju, i u i na svakom mjestu, i u gradskoj, radila sam u građevinskoj firmi. Gomilo nekih poslova sam promenila gde apsolutno znam od početka do kraja i apsolutno vrednujem svaku profesiju i nikoga ne podcenjujem u životu. Mislim da je to jedna velika doza otvorenosti moje gde se prema svakome postavim na istom nivou. Da li danas javne ličnosti više vrede kada ne dobiju sve na tacnu? Pomislim da da. Mislim da oni sami za sebe kao ljudi vrednuju, trebaju da vrednuju sebe više i mislim da se to kroz život, bar kod mene. Tebi roditelji nisu mogli da priušte u stvari, da kažu, evo Maro, dajemo toliko i toliko, izvoli, idi, troši, provodi se, uživaj. Je li bilo toga u stvari? Ne, moja, ne. Zato što oni nisu prvo imali sredstva da mi to pruže, a drugo, ja nisam dozvolila sebi da mi oni bilo šta pružuju, jer smatrala sam da ako se nisam odlučila da učim, odlučit ću se da radim. Mislim da je to sasvim normalno i prirodno. I tvoj prvi posao bio? U Tempu, na Adi. 24/7. Ali zapravo, ja sam trenirala folklor, to svi znaju, verovatno, to sam gomilu puta pominjala, ali radila sam, što si pomenuo, volim decu, radila sam i sa decom kao trener, s obzirom sam bila jako dobra u tome što radim, a to je bio folklor. Jasno. Tako da imala sam dva posla na početku, i tako, sa što sam nešto radila i voljela. Da li je trnovit put stići do uspeha? Uspeh smatram i školom i obrazovanjem i posao. Da li uopšte je stvarno, kada kažu, često znaju pevačice da kažu, trnovit je put do zvezde. Mnogo sam ja morala da hodam da bi došla do ovde. Je to stvarno tako ili se foliraju? Jeste trnovit put. Svako ima neki svoj način kakav put će i da odabere i kakav put će da živi i kako će da ga shvati. Ja svoj put ne smatram trnovitim, ali smatram ga onako dužim. Dužim, ne kraćim,
zato što ja uvek isključivo radim ono što volim, a ne ono što moram. E, ova rečenica je fantastična. Ovo radim ono što volim je fantastično. Pa zato sam i odabrala da bude duži, kako da ti kažem. Zato je možda i duži nego ovi ostali. Dobro. Marija, od 2019. godine počinješ se baviš modelingom, moraš da budeš mršava, visoka, to je ono standardno. Samo što nikad nisam bila ni mršava ni visoka. Dobro. To možda ljudi misle. Ali moraš imati neku određenu liniju, moraš paziti šta da jedeš i sve to. Da. Onda, iste godine ti osvajaš titulu prve pratilje grada Beograda za izbor za Miss Srbije. Jeste. To je tako bilo nekako slučajno. Dosadno mi je bilo na tom starom poslu. Radila sam kao krupije u to možda to ne znaš. I rekla sam sebi, joj Bože, što ja čamim ovde? Baš je nekako prazno leto, svi otišli na more, ja čamim ovde. I je rekao, pa ne mogu više. Znaš, nekako ono, ne mogu više da radim moj posao. Znam i onako da nije za ceo život, znam i onako da ja to ne želim. Samo me tu negde novac nekako drži. Mogla sam sebi da priuštim kao jedna mlada devojka sve što mi je potrebno. I onda sam pogledala i onda sam se prijavila, poslala svoje slike, sve svoje dimenzije, svoje godine i tako dalje. Ajmo, odmah kad smo kod... Dobro, čekaj, kad smo kod dimenzija odmah, koliki je obim... Pa obim je 85. 85? Da. Mašala. Hvala. Jer bi ti nešto tu dorađivala, radila? Ne, ništa. Ja volim svoje. Zaista? Možda ako se otegnu nekad kroz godine. Kako misliš otegnu? Pa godine prolaze, ja sam toga svesna. Znaš kao, zato i radim na svom mentalnom stanju. Znaš kao, neću uvijek biti dobra riba. Trudit ću se da budem što... Trudit ću se da budem što bolja, ali, znaš kao, normalno je da vreme prolazi, ja se ne plašim godina uopšte. Toliko ima lepih žena i u 40-im i u 50-im. Ja se uvijek šalim na svoj račun. Tako da, apsolutno, ako se neko dotakne, onda ću nešto da doradim ili ću da ih za... Sad valjda će da se nešto dešava u našoj estetskoj hirurgiji, da ih popravim ako bude bilo potrebno, ali za sad su mi skroz fine. Za sada ti tu ništa ne vidim. Niko se ne žali. Niko se nije žalio. Grčka, šta te vezuje za Grčku? Titula? Pa da, titula. To neko lepo provedeno vreme tamo dok smo bile na pripremama za Miss Srbije. Puno novih saznanja, puno učenja kao jedna mlada devojka. Baš sam dosta tamo naučila i suočavanje dosta sa tom nekom istinom na početku. Jesi se suočila ti sa onom pravom istinom koja je ispred tebe? Pa na početku sam se kroz takmičenje suočila da nije to baš tako slatko, bajno i divno kako sam ja mislila. Znaš kao, ne mogu ja sve da dobijem sad što mislim da mi pripada. Mislim da sam se tad prvenstveno suočila sa time da funkcija sistema nije do mene. Kako ti kažem, sve što je do mene ja sam dala sve od sebe, a sve što je do sistema to nije do mene i ja nemam pravo da se bunim i da razmišljam kako nešto nije fair. Dobro. Ja sam ti dala dovoljno dobar odgovor. Maro! Nisam htjela nikog da crnim, ja sam inače veliki diplomata. To znam. Maro, kažem ono što mislim, ali kroz redove. Samo ti priči, ali idemo mi na sljedeći naslov. Ajmo. Jel može? Može. Od tiktokerke do muzičke zvezde, Mara snimila prvi singl. I love that question. Ajmo odmah na prvu pesmu. Volim što te volim. Volim što te volim. Da. Pa ja sam se inače pojavila na ovoj televiziji prvo kao influencerka, pa sam onda... Ti si se pojavila kod nas u High produkciji 2020. godine. Da. Jel' tako? Jes. Bila si autor i voditelj emisije u stilu... Pojavila sam se u emisiji. Pa me onda naš direktor ovako video, lepo kako ja pevam, kako ja uživam u tome što radim, kako sam se lepo predstavila i onda smo zapravo otpočeli prvenstveno emisiju, pa onda muzičku karijeru. I moram da pomenem u stilu sa Marom, to je negde tvoja prva autorska emisija. Jeste, zato što sam se bavila modelingom, a i posle sam kasnije držala svoju agenciju koju možda neko zna, možda neko ne zna da postoji, ali eto i to sam uspela da obuhvatim u svom nekom obitavanju. Tako da to mi je jako bilo važno i negde sam se pronašla kroz tu emisiju jer sam mogla da hendlam ono što zapravo dobro znam da radim. Zašto je Mara prestala da vodi u stilu sa Marom? Pa to mi se kosilo nekako sa profesijom kojom sam htjela da se bavim kasnije. Već sam izbacila tu drugu pesmu, već sam izbacila treću pesmu i došlo je do toga gde se ja uopšte nisam osjećala iskreno prijatno kada sam otišla da intervjušem nekoga, a ja treba da stojim ispred tog nekog čoveka koji će mene sutradan da intervjuše, pa to nije negde, nema to veze sa nekom dozom ega, već ima veze sa time šta je degradirajuće za moj posao kojim bih volila da se bavim u budućnosti. Jasno. Tako da, eto, mislim da je to bio najveći razlog i negde moja mala luda glava. Volim što te volim, to je prva pesma. Volim što te volim je prva pesma. Jeste.
Koga voliš zato što voliš? I nju obožavam. A koga ti voliš? Koga ti voliš zato što voliš? Ja sve volim. Ti sve voliš? Da. Ja sve obožavam. Sve ljude oko sebe, sve ono što radim volim, sve ono što je deo mog života volim. Ja najviše volim zapravo ljude. Mm-hmm. Da li su to sad moji prijatelji, moja porodica, moji partneri, sve vezano za moj život ja jako volim. A sada kada kažeš prijatelji... I volim da ga živim. Sada kada kažeš prijatelji, a na početku negde si mi rekla da imaš samo jednu drugaricu. A to je tad bilo u osnovnoj školi. To je u osnovnoj sada školi. Imam dosta prijatelja, ali opet to nije mnogo. Ajmo sad ovako, da li su te nekada u životu prijatelji povredili da si zaista osjetila stvarno ono što kažu nož u leđa? Pa ono šta, nisam doživjela da me neko nešto ultra izdao, ali sam doživjela da... Jeste povređivali prijatelji? Pa nisu nešto specijalno. Da sam ja to onda tako zaledila, taj moment gdje sam ja ono osjećala da me neko nešto povredio. Znaš šta najviše bilo? Dajem se kao i u tim emotivnim odnosima i onda ne dobijem to za uzvrat i onda mi je sam đavo kriv što ja nisam to dobila sad nazad. A samo nije postojao kapacitet od tih ljudi koji su bili moji prijatelji da oni meni nešto više daju, koliko je meni zapravo bilo potrebno. A ja nisam bila dovoljno iskrena, iskrena da ja to regulišem sa njima i onda su se ta nekako prijateljstva završavala tad. A jesi ti davala drugima onoliko koliko bi trebalo da daš? Ja mislim da jesam i više nego što je potrebno. Zato sam i osjećala taj moment, možda ja iz njihove perspektive, to morate njih da pitate. To moraš njih da pitaš da li sam ja davala dovoljno, ali svoje tačke gledišta jesam. Mm-hmm. I više nego što je dovoljno, zato sam i osjećala taj disbalans u odnosima. A da li si ti nekad povredila nekog prijatelja? Pa sigurno da jesam. Ali mislim da me to ne čini lošom osobom ako sam u nekim situacijama ispala loša. Znaš, mislim da kada i ti, kada bilo ko ispadne loš u nekoj situaciji, ne mora to nužno da ga čini lošom osobom. Samo mislim da je, to nije, da je najbolje uradio u situaciji ono što je mogao, samo je to nije bilo u skladu sa očekivanjima te osobe. Nekako u većini odgovora ti negde kao da pronalaziš neko opravdanje. Pa jeste, zato što sam naučila da razumem sve. A opravdavanje je na neki način i razumevanje. Mm-hmm. Tako da ja i tekako sve razumem. I tekako sve prihvatam. A je bila osoba koju nisi razumela? Pa ima. Ima momenata. Pa neke svoje emotivne partnere i dalje ne mogu da razumem. Još nisam došla do emotivnih partnera. A ne mogu, ja živim ljubavi, razumem. Ja živim ono, ljubav na maks. Dobro. U svakom smislu te. Dobro. Hoćemo na sljedeći naslov. A meni se sviđaju ovi tvoji naslovi, baš stvarno, sam nekako ubiđa. Meni se tek će mi se sviđati. Ajmo na sljedeći naslov. Mara priprema provod za pamćenje. Popularna pevačica najavila haos u Beogradu. Šta je to? Ako praviš haos u Beogradu, šta onda radiš u četiri zida? Pa tu tek pravim haos. Stvarno? Pa da, pa mislim, ako sam sposobna da pravim haos u javnosti, mislim da malo se plašim nekad sebe, znaš? Zašto? Malkice. Pa zato što ja nemam uopšte momena da sam ja negde donekle ono poznata ljudima. Znaš, ja nekad kada volim da živim život punim plućima, ja nekad izgubim percepciju o tome šta smijem, šta ne smijem. Ali ne znam kakav haos tu pripremam. Pa, konkretno u smislu ovde, nekih nastupa ili konkretno kao... Konkretno ovdje je tvoj stas, glas, nastup, pesme... Dobro je dok je muzika. Muzika, atmosfera, tu da. Smo sada. Ja jako volim da budem vesela, volim jako da prenesem ljudima tu energiju koju nosim sa sobom. Ja moram da kažem, poznavajući tebe, Maro, pa mogu reći i više godina koliko se znamo i sarađujemo, da. Ti si neko ko... Za koga misle zaista... da nekad nije normalan. Ne, to si ti rekla, a ja ću reći da si ti neko ko zaista uvijek je sa osmehom na licu. Da. I koliko god negde u četiri zida, verovatno, ili u pa svojoj ima sobi da. Imaš neke padove, niko da. Te ne vidi tako. Pa jeste, zato što su to isključivo moji problemi i što bi zamarala nekoga ko mi je... Dobra, ajde, ove bliske ljude malo i zamaram sigurno, ali gledam da to ne radim. Gledam da sve regulišem ono, sama ja u svojim momentima, ali gledam da ne zamaram drugi ljude sa nekim svojim momentima i gledam da to ostavim po strani. Kada je i muzika i moj rad, jer volim da budem surov i profesionalac u svom poslu,
Da li je to sada kada ti dajem intervju, da li je to kada se dogovaram sa nekim za posao, pošto radim takođe influence, da li je to kada neko od mojih ljudi dogovara neki nastup ili svirku da sve bude ispoštovano, da sve bude kako treba i da ljudi kada se vrate sa moje svirke zaista budu napunjeni jednom dobrom energijom i da se osjećaju kada su stvarno bili na jednom dobrom provodu. I to tako i jeste? Ja mislim da jeste. Mm-hmm. I ja radim na tome da uvijek bude. Da. Šta kriješ od javnosti? Pa, dosta stvari. Ali ja mislim da još nisam došla u tu fazu da nešto budem previše interesantna javnosti, možda zato što me ne poznaju dovoljno dobro. Možda bi bila više interesantna kada bi me dovoljno dobro poznala. Pa, Boga mi, sudeći po nekim naslovima i medijima, ne bih se ja složila sa tobom. Misliš? Pa dobro, ne znam što si ti tu našao, ovo što si mi do sad pročitao je super. A meni je sve super. Je baš fino nekako. Slušaj. Baš je kulturno. Meni je sve super. Znaš. Preznojavam se. Ja gorim. To je taj lav u meni. Ja sam dupli lav, inače gorim. Čekaj, da se mi vratimo, bežiš mi od teme. Da. Neću ti to dozvoliti. To je zato što si ti također surovi profesionalac u svom poslu. Hvala ti na tome, Maro. I ja te obožavam što si takav. Hvala ti također. Da znaš. Hvala. Maro, da te pitam nešto. Da li bi interesantnija bila medijima, narodu, publici, kada bi znali ono što ti kriješ od njih? Pa kada bi napravila neko veće, jel smiješ sad da me... onda verovatno bi, ali ovako s obzirom da ja izbegavam ta... A zašto misliš da je to potrebno da bi neko bio ultra popularan? Pa ne znam, nekako mislim da je to sastavni deo da neko bude interesantan. Znaš, ljudi vole te juicy stvari, ljudi vole, ja sam svesna toga, ali ja nekako, s obzirom da sam previše luda za svoju dušu, ja nekako nisam dovoljno juicy. Znaš, možda bi nešto da učinim od toga. Ali napravila sam ja jedan veliki kiks u svom životu. Slušam. Nije, mislim, nije to... Evo, ovo je jedinstvena prilika. Ne, mogu da ti pričam. E, ti to trebaš da iskopaš. Ne, trebam ja to da ti pričam, znaš? Nisi novinar. Maro. Ali, vidi, ja nemam problem... Ako si iskopao to, ja nemam problem da pričam o tome. Možda nisam... Jer ja nemam problem sa sobom. Čekaj, možda nisam to iskopao. Ali, ajde, čekamo do kraja emisije da im daćeš. Ako ne, onda ja neću sama sigurno reći. Možda ću ti reći sledeću emisiju. Prelepa devojko Petrović. Marija Draga. Slušaj, Marija Draga. Ispričaj mi nešto. Ajme, ispričaj nešto zaista što kriješ. Pa ne, ima jedna stranica za koje sam stvarno jedna glupost s moje strane, gde nisam totalno, zato ti kažem, se plašim sebe, nisam imala percepciju o tome da ja postajem u tom nekom trenutku javna i da sve to što sam uradila tada može da me deklariše kao vrlo jednu ludu devojku. Ali ja zapravo to i jesam. I zapravo da to nisam uradila, verovatno ne bi bila u skladu sa sobom, ni tada, ni sada. I dobila sam jednu kaznu za to. Ko te kaznio? Pa ima ljudi koji vole da me kažnjavaju. Tako da, eto, ja sam sve to stoički vrlo podnela. I sada se zna negde za to, ali sad ne znam da li si ti zaznao za to. Pa, ili ja da nagađam sada, ili ćeš ti da mi ispričaš priču do kraja? Ne mogu da ti pričam, to možda nekom drugom prilikom. Možda ti kažem i privatno ovako, pa to iskoristiš protiv mene. Je li to nešto s**ne prirode, Maro? Nije s**ne prirode. A kada si mi rekla... Ali može da se protumači kao... Pa mogu tako da protumačim, si mi rekla kao luda. U nekoj dozi, da. Nemoralno u nekoj dozi, da. Da. A jesi bila nekad nemoralna? Pa ja sam uvek. Pa šta sad ti smatraš nemoralnim? Ne znam ja šta ti kažeš, šta ti smatraš pod uvek. Ne znam šta smatraš nemoralnim, ali jesam ja, uvek ja volim. Ali nikog ja ne ugrožavam to što ja ispunjam svoje potrebe, znaš. Mislim da je to najvažnije u životu, da niko ne ispašta zbog tvojih nekih momenata. Znaš, šta god da čovjek radi, zato i razumem sve ono, šta god da ljudi rade, samo ne treba da povrede nekog drugog kada rade neke stvari, da li to bilo na prirodi, da li to bilo nekoga lažem ili šta god. Samo ne treba da se povredi bilo koji priči. Jesi nekad povredila nekog partnera? Pa možda ja sam nesvesna, ali nikada nisam imala nameru da bilo koga povredim. A tebe su povređivali? Pa to što sam ja bila povređena ne mora da znači da su i oni takođe imali nameru da me povrede. Idemo na sledeći nastav. Možda sam samo našla nešto. Idemo na sledeći nastav. Ajde.
Pevačici u emisiji Uživo cevnulo međunožje. Bele gaćice, kratka suknja i čipka preko grudi. Zavrtela pamet muškarcima. Zato sam sad, vidiš, fin i kulturni. Ispravljam stvari. Ja večeras čipku ne vidim, ali odmah vidim tetovaže između grudi. Da, ali to je sunce. Šta, ne vidimo davno tačno. To je životna energija. Da, sad smeju oni to da. Šta? Da ne postane ti vrelo ovde, da te ne... Meni je vrelo od kako si ti ušla. Pa imam sunce, to je životna energija. To je moja glavna planeta, ako voliš astrologiju. Ja jako volim, moj najbolji prijatelj Aleksa. Bio je koliko puta ovde u emisiji kod vas i kod tebe i kod tvojih drugih kolega. On je moj najbolji prijatelj i on me dosta naučio astrologiji, tako da sam ja jako volim tu tetovažu. Istetovirala sam to negde blizu. Ta srčana čakra mi je jako važna jer se ja srce vodim kroz život. Aha, a reci mi, jel posećaš ovo gatare i ovo da ti gledaju u karti i to? Ne posećaj gatare. Pošto znamo, mi često možemo da vidimo... Mislim da mi je Aleksa dovoljno velika gatara. Ja ne idem dalje od toga. Mi često možemo da vidimo na tvojim Instagram profilu i tako da se ti često družiš sa ljudima koji... Mislim da mi nisu potrebne gatare, kako da ti kažeš. Ne mogu biti ozbiljan, moram postaviti ozbiljno pitanje. Nisu mi pozdane, ne znam. Znači ne posećuješ? Ne trebaju mi, ma ne, ne posećujem. Dobro, šta imaš još od tetovaža? Pa imam, ovu sam skoro radila pre neki dan sad. Šta je to? To je moja fiksna zvezda. Zaboravila sam, iskreno ti kažem, kako se zove to, Aleksa zna stručni naziv jer je nešto na latinskom, ali to je moja fiksna zvezda u mom horoskopu i jako mi je važna za moj sadašnji život. Za sve ono što ja vodim i za sve ono što ja želim da živim. Slobodno prekrasti nogu da to lepo vidimo. I kao onome čemu ja želim da težim. Tako da to je fiksna zvezda koja mi je dobra i nije slučajno na kolenu. Ima razlog zašto je na kolenu, tako da eto, možda nije najreprezentativnija u smislu kao nije nešto estetski lepa. Ali ti znaš šta je to. Ali meni je iskreno jako važna. Imaš nešto na leđima, Mara? Nemam, ali planiram. Da, tu imam svašta nešto još da... Neću da se sad istetoviram cela, ali ću sigurno sve te neke stvari koje su meni jako važne za život, sigurno ću to negde postaviti na sebe da to mi uvek bude blisko i da to nosim sa sobom kao jedan svoj veliki blagoslov. Okej. Mara, idemo na naslov koji, znači, pročitali smo ga i čula si ga. Uživo cevnulo međunožje. Jeste, i čipkana ta... Bele gaćice. Ja volim te čipkane bruseve. I čipka preko grudi. Kada ih nosim. Pošto veći nisam čeva ih ne nosim. Što si kod mene došla s tom haljinom? Jer ti me pitaš da li sam zadovoljna svojim grudima, naravno da jesam, šta će mi brus. Okej. I večeras ga ne nosiš. Pa ne nosim ga, šta će mi... Pa što si došla kod mene u te dugoj haljini do poda? Dovoljno je tvrda ova haljina da to sve lepo drži na mesto. Jeli? Što si došla s tom dugom haljinom do poda kod mene? Pa, ali nije... Što me zezaš? Do kolena je, kada ustanem je preko kolena, znači dovoljno da mi ne sevne međunožje jer ni ova haljina nije baš za gaćice. Kako reaguju tvoji roditelji kada pročitaju ovakav naslov? Kako reaguju? Da. Jel ti bude neprijatno? Pa, pravo da ti kažem, ja trudim se da razmišljam o tome da mi ne bi bilo neprijatno. U smislu, znaš kao, da se ne bi osjećala neprijatno jer sve ovo što sam ja sad izabrala negde, znaš, kao gledam da ih ne ugrožavam i da to ne bude, znaš, ono kao za njih nešto kao pogubno ili da ih ne zamaram ja svojim sobstvenim životom. Ali oni listaju, Maro, čitaju. Ali oni razumeju. Mislim da razumeju, da. Da, i ja ih nekako, ono, samo ih podsjetim uglavnom uvek i kada nešto krenu da mi pričaju, s obzirom da smo vrlo otvoreni i moji roditelji i ja smo vrlo otvoreni za razgovor jedni prema drugima i uvek volimo, kažemo iskreno, i jako sam zahvalna Bogu što, eto, imam tako sjajne roditelje. Pa kažu oni meni svašta, ali ja kažem... Dobro, to je moj život, ja sam vas ugrozila, nisam. Jer vas negde nešto ugrozilo, ako jeste, ispravljat ćemo to. Ja uvijek imam obzira i razumijem svoje roditelje i naša ono i familija i rodbina i svi živi i ovo i ono. I sve ja to razumijem. Te sve momente tog osuđivanja, sve to razumijem, ali dobro, to su kapaciteti ljudi i to negde čovjek mora se nositi s tim kada ulazi u sve ovo. Ja tako. Dobro, okej. Tako da moji roditelji ultra prihvataju, ali možda... neće prihvatiti 100% zato što, eto, da bi možda izbjegli neka pitanja glupa od ovih mojih nekih možda daljih rođaka. Ovi bliski su svi okej. Dobro, a reci mi, jesi išla nekada bez donjeg veša? Pa jesam, i sada sam bez donjeg veša. Pa ne, možda kako da nosim ovu. Nisam ti rekla da li haljina ima gaćice, ali ja ne mogu da nosim donji veš, to mi se sve crtava. Hoću da lepo izgledam.
Aha, znači večera si bez donjeg veša. Pa, uglavnom... Uglavnom gledam da biram haljine sa kojima mogu da nosim donji veš, ali nekada se desi da ne mogu da nosim donji veš. I večeras koja je situacija? Ali pa duža mi je haljina, šta misliš koja je situacija? Pa kada je kraća haljina, normalno da će da mi se vidi veš. Kada je duža, neće da mi se vidi veš, ali se neće vidjeti ništa drugo sem mojih lepih dobrih nogu. Nisam sneki, ali kao imam lepe noge. Znači, nemaš gaćice? Nemam. Nemaš gaćice? Pa nemam, ne trebaju mi, ali se ništa ne vidi, tako da mislim da sam super kulturna. A je li to prijatnije? Pa meni je sve jedno, iskreno, samo da bude u dozi prihvatljivog. A je li si od onih žena, od onih ljudi koji spavaju apsolutno goli? Da, volim da spavam ponekad gola. Da. Ponekad volim, ali u većini slučajeva sam ono kao nekoj spavačici, ono... Maro, tako sebe volim da doživljavam. Ja negdje zaključujem da ti zaista jako puno voliš svoje telo. Volim. Pa otuda i pesma... Volim, ali moram da radim na tome. Ja ne mogu da... Kontinuitet ne mogu nikako... Otuda i pesma Obline. Koje bi dve obline onako istakla i rekla to sam ja? Pa ja bi najviše istakla sebe karakterno, kakva ja sam ovako. Ja te ne pitam za sebe karakterno, ja te pitam konkretno. Ali, znam ja da ti me ne pitaš, evo ja ću ti sad dati. Ja te pitam koje bi dve ti obline istakla na sebi, onako da kažeš to puca? Pa ne znam, pucam cela ono kao... Ne znam šta bi ti... Ej, vidi, ja što bi izdvojila... jesu moje noge. Dobro. Možda ne bi rekli ljudi da jako volim svoje noge i jako volim svoja ramena. Jesu ona šira, ali ja to tako volim, to je meni tako elegantno. Znaš, ispala bih jako prosta kad bi ti sad rekla i mislim da to sve vole i da to svi muškarci vole i tako dalje, ali ono što ja volim na sebi jeste zapravo moje leđa koje su jako, jako mislim se i moje noge koje mislim da su jako se. Dobro. Sad na tome uvek radim. Ne na sad ajde majka priroda, ali na uvek radim i ono kao, to je to. Ali muškarci vole, znaš šta vole muškarci kod mene? Ko šta? Donji stomačić. A ja se uvek trudim da ga uvučem. Prekriješ. I prišao mi jedan, pa nije političar, ali ima veze s politikom i rekao mi je, Maro, ne uvlači više taj stomak. Imala sam neku svirku, ne uvlači više taj stomak, to je tvoj kao, sve imaju taj ravan stomak, ovo ono, ali to malo tu, to je taj mačić koji muškarci vole. Pa ne mogu ti kažem. Što? Ovo je najviše što sam mogla ti kažem, ali hvala mu svakako, divan je. Iskreno, i onda sam, znaš kao, podigao mi je samopouzdanje, iskreno da ti kažem, u tom trenutku. Ja sam se sve trudila, ono, najela sam se, bilo nešto kasno, sad sam se nadula. I trudila sam se da uvučem stomak. I kao, prekini to da radiš. Ali jako fino i kulturno. Jer ja mislim da sam jedan lik kome može jako lepo i kulturno da se priđe i mislim da sam skroz otvorena za jedno ono zezanje. Kako ti kažem? I onda sam mi rekla, je, kako znaš? Je, razmišljam o tome sve vreme i ono, hoću da ga uvučem da se ne vidi. Kao, nemoj. Jasno. Rekao, je dobro. Da li te muškarci shvataju ozbiljno? Šta? Da li te muškarci shvataju ozbiljno? Oni koji me dovoljno dobro upoznaju, da. Oni kojima ja ne dozvolim da me dovoljno dobro upoznaju i ne moraju da me shvate ozbiljno. Kako te doživljavaju? Zašto ja nemam problem da me neko ne shvati ozbiljno. A kako te doživljavaju muškarci? E, pa sve zavisi. Imaš muškaraca koji me dožive samo s***. Ajde, okej, to je prvi moment. Drugi moment imaju... Uglavnom, me zapravo dožive kao vrlo emotivnu. Ne u dozi da ih smaram emotivno, već kao da stvarno mogu dosta... svoje ljubavi da pružim i da dam i da se prepustim odnosu, jer nemam strah da se prepustim, nemam strah da nešto kažem, da nešto osetim, da mi nešto prija ili ne prija, da se izrazim ili izgovorim, kao što vidiš. Zato mi mislim jako vole, zato što sam iskrena i zato što sam emotivna, a mislim da sam i ovako sjajna. Da li su te nekada... U svakom segmentu svog života. Da li su te nekada... Iako sam mlada, mislim da sam i tekako zrela i razumna i... Tačno zna sljedeće pitanje, dozvoljava mi da postane. Ajde, izvini. Da li su te nekada muvali pevači i sestre Ade? Pa jesu. Ko te muvao?
Joj, pa ja se toliko plašim. Ja sad nemam problem da ti kažem, ali moraju kamere da se iskreće. Pa što bi imala problem kad sve vreme govoriš da si jedna iskrena, otvorena devojka? Jes, sad ti to koristiš protiv mene, okej, to mislim, jasno mi je. Ja i tekako shvatam posledicu svega onoga što kažem. Ja te ne pitam da li te... Ajde, mogu da ti kažem ovako, ali ne mogu ti kažem što su mi rekli. Javio mi se jednom Djus, javio mi se jednom Vuk Mob, javio mi se jednom, još jedan, ali mlađi jaj kao, nije to strašno. Sad, oni će svi da kao ja, ova je pogrešno protumačila, znaš kao, uvek to građivanje postoje, ali mislim da nisam ništa pogrešno protumačila i tekako vrlo dobro znam s kakvom namerom ko meni kad prilazi i javlja mi se u ostalom. Tako da, eto, njih dvojica, ono, da znam da su se kao javili. Šta ti je? Ovi ostali su se isto javljali, ali ajde, oni su mi najmanje... Najmanje su mi strašni da kažem. Čekaj, šta ti je napisao Vuk Mob? Ne znam, znaš šta mi se, ajde, Vuk Mob, ali Djus mi je jako lepo napisao, on mi se javio kao, strava energiju, imaš pucati energije i onda sam ja... Da, ali ja sam ti postavio pitanje šta ti je napisao Vuk Mob? Pa Vuk Mob mi je nešto napisao jako, nešto specifična, neka vrsta lepote, jako si lepa, slatka, tako da nijedna nije bio upad neki ono kao da je bio nešto... Ne. Mislim, pa to mi je jako drago, zato što ajde kao, nije samo na nivou ono kao dobra si ripa. Tako da eto, sviđa mi se što su me ono karakterisali kao super lepu prirodnu devojku koja je puno života i ima jednu dobru energiju. Maro, da li si nekada doživjela neku vrstu nasilja? Da li si doživjela nekada neku vrstu nasilja? Pa nisam ovako fizički, zato što sam stvarno birala partnere. Ajde, u emotivnom smislu, partnere ne, ako me za to pitaš. A ako me pitaš ovako za neko vršnjačko nasilje, nisam preterano, ali sam imala taj moment da mi govore zrikava, s obzirom da sam se rodila sa pupčevom vrstom obavotanom oko glave i gde mi je taj sav pritisak otišao na oči i sad ja imam ono, popustili su mi ti nervi i zrikava sam stvarno, kao što vidite. Ali ja nemam problem sa tim. Znaš kao, možda jedino to, sad ja to sam shvatala kao dete, kao i svako dete sam shvatala to. Razumem. Shvatala sam to kao nekom velikom stvari, ali nikad nisam to shvatila dovoljno velikim problemom da ja sad uzem i zbog nekoga to operišam, ja lično nemam problem s tim. I zato ni sada ne želim kad imam priliku, kad imam sredstvo da to uradim, nemam potrebu. Zato što nemam problem sa sobom. I volim sebe, to što ti kažeš, volim sebe. Da li je nekada neki tvoj momak pokušao na neki način da nasrne na tebe? Ne. Ma ne, ja sam birala stvarno ultra super partnere koji su bili sjajni i mnogo ih volim sve i dalje. Mislim, volim ih stvarno kao ljudi, kao osobe. Taj emotivni moment je kroz godine naravno iščezao, ali ja toliko volim sve svoje bivše momke od prvog do poslednjeg, to su jedno sjajno momci. Sjajni momci, stvarno. Izabrala sam ih baš po nekom svom senzibilitetu, nekad svesno, nekad nesvesno, ali jako, jako, jako lepe. Jako lepe odnose sam gradila sa njima i jako na lep način sam završavala s njima. Oni koji nisu hteli, to su uglavnom neke kraće vezice, ono pokušaj vezan možda 2 meseca, šeme, što ja zovem šeme. To sa njima nisam ostala nekim ultra super odnosima, ali sa ovima sa kojima sam bila duže, to je moj prvi momak, moj drugi momak i moj treći momak, sa njima sam sjajnim odnosima ostala. I dan danas si u vezi sa trećim momkom? Ne znam odakle ta informacija. Nisam. Nisi. Ja imam informaciju. Ja nisi me zatekla. Nisam. Mene zanima taj treći. Konkretno me zanima da li si dan danas u vezi sa poznatim tiktokerom Stane. Nisam. Nisi. Nisam. Nisam u vezi. Ne znam ni odakle ti te informacije da sam sa nekim od poznatih bila u vezi. Pa zato što si malo pre si rekla, Stefane, ti si novinar, trebaš da iskopaš nešto. Još se meni zabavno. Pa i meni. I ja iskopam. Dobro. I ti mi sad pitaš šta sam odakle ti. Ja te pitam, stvarno ne znam ovo. Slušaj me, izvore nikada ne otkrivam. E, to mi je drago. Majke. Zato ti kažem da si jedan super ultra profesionalac, ali ne otkrivam ni ja svoj izvor. Naravno. Zapravo ne otkrivam ni ja svoje momente. Ja znam da ste vi nešto bili... Greške su uvek dobra stvar. Nešto da ste bili zajedno, pa ste imali neku pauzu, pa ste sada ponovo u ljubavi. Na koga misliš? Mislim na posljednjeg tvog momka. Ne znam koji je moj posljednji. Stane. Ja, vidi, ja nemam ni posljednjeg, prvog imam do duše, on je morao da ostane negdje zacrtan, ali ovog posljednjeg ja ne znam šta da ti kažem. Moj život je turbulentna stvar. Znaš šta se često tako ljudi pitaju? Kad su dva dečka
blizanci i tako, oni su apsolutno identično isti. Razumeš? A ti mene pitaš za Stanka i Stane? Jeste. Aha, dobro. Šta treba da ti kažem vezano? Ne trebaš ništa mi kažeš, nego ja sad trebam da ti postavim pitanje. Aha. I da sad, je se desilo nekad malo da pomešaš? Da ne znaš ko je ko? Pa kada se sretnemo ovako u gradu i to nekad ne znam na ulici koji je koji, zapravo. Ja se javim jednom, ali isprave me oni jako brzo. Isprave? Da. Šta kaže, nisam ja on, nego je, a nije on ja. Pa ne, mislim, Marija, znaš, ja se javim, e, Stanoje, a ono ispadne Stanko. Znaš, ja se onda izvinim i kažem, dobre, izvini, molim te, pomešala sam okay, to stvarno. Vi ste počeli zajedno da snimate za društvenu platformu TikTok. Ja sam počela sama i da snimam za društvenu platformu TikTok. Ne, ne, vaše poznanstvo. A, naše poznanstvo, da. Mi smo se upoznali. Decentno da, ja pričam, vaša poznanstvo, mislim, vi ste zajedno krenuli, tako ste se i upoznali, jel' tako? I to je bilo jedno tako prijateljstvo, lepo, jel' tako? I tu si izrodila ljubav. Ljubav koje prirode? Ljubav? Ljubav koje prirode? Ja i tekako raščlanjavam. Znaš, iz mene su mnogi povezivali i sa Mojketom, pa ja nikad nisam bila s njim u vezi, niti sam sa njim spala. Ljubav, brata, sestre. Možda sam se poljubila na blic, ali to mogu i sa tom da se poljubim sad. Dobro, na blic. Razumem. Ljubav brata, sestre, drugarice, prijatelja, komšinice, komšije. Jedno veliko poštovanje i jedna velika ljubav, da, apsolutno. Mm-hmm. Kao i prema ljudima, kao prema svim ljudima koje volim, imam jedno veliko poštovanje, jednu veliku dozu ljubavi koju gajem u svom srcu i pružam je tim ljudima. Dobro. I demantuješ ovo što sam ja saznala? Ne demantujem ništa, samo ti kažem znači, da... Samo se sa tobom borim jer znam šta želim da kažem, šta ne želim da kažem. Jao, i veruj mi, znaš li šta bi ja volao? Šalim se, jer ja da sam htela da bilo šta pričam, ja zapravo prvo ne bi ni pričala, prvo bi sve i pokazala i tako dalje. Zato poštujem svoje granice i pričam onoliko koliko želim da pričam i kažem onoliko koliko želim da kažem. A ovu informaciju nećeš ni da mi demantuješ ni da potvrdiš? Ne, neka lebdi u vazduhu, vidiš kako je lebdi. Okej, okay, ajde dok lebdi u vazduhu, idemo na sljedeći naslov. Može. Ajde. Paparaco uhvatio pevačicu u bezobraznoj pozi. Muškarac je obavio oko struka, ona se polugola pripila uz njega. Kad je to bilo? Pa ja tebe pitam. Pa šta je to? Pa ovo je neka igra nekih, ne znam. Moraš me podsjetiti, ja stvarno ne znam što je to. Podsjetit ću te. Ako me podsjetiš, ja ću ti stvarno reći šta je, ali ja stvarno ne znam šta je ovo. Podsjetit ću te ja sve, Maro. Reci mi ovako, da li si nekada, da li voliš bezobrazne poze? Da. Stvarno? Da. I koje su to poze? Pa ne mogu ti sad reći koje su to poze, ali volim ih. Voliš? Da. Sve ih volim. Da li si perverzna u... Pa ja mislim da si mogao to da zaključiš iz mog razgovora sa tobom danas. Ali ja, jesam. Ja zaključujem, da. Maro, ali opet sam ja ovdje ali neko... Ali moram da ti kažem da jesam. Da jesam. Da, volim. Da, super. Marija. Pa ja sam mlada devojka i ja sve volim. Marija, ja sam da, tu... Da, ja sam, Stefane. Ja sam sve zaključio. Dobro. Razumeš? A ja samo pitam. Da, jesam, Stefane. Dobro, a reci mi, voliš šta, jer imaš granice? Ja moram da se šalim svako s tobom, ljudi ne znaju da smo mi super privatni, naravno, smo dobri. Naravno, kao, mogu da imam slobodu da se zezam. Naravno i treba, kod mene imaju često u emisijama slobodu. to znam. Maro, dobro. Da li te granice perverzije umeš da pređeš i da nekad kažeš sebi... A čekaj, hoćeš ti meni čoveče... da kažeš ko me uhvati oko struka polugolu? U bezobraznoj pozi. Reći ću ti. Nemam pojma ko je to. Reći ću ti, pa pobogu Maro. Ajde, okej, hoću da saznam ko je to, ja to ne znam. Ja sam novinar. Reci ti meni, te bezobrazne poze, da li pređeš granicu, nekada iznenadiš sebi i kažeš sebi, Marija bre, čekaj, super, ovo je lepo, ali ono, ajde malo ručna. Pa dobro, ja svoju seksualnost uvijek preispitujem, zato što je volim i gajim, sve to jako lepo zalivam, znaš, kao ovo cveće tvoje, vidiš, nije uvelo. Ali hoću da ti kažem, kažem ja sebi, aj čekaj, ovo je malo hardkor, ajde samo vidi da li ti se to sviđa, da li hoćeš nešto drugo, ajde isprobaj nešto deseto, normalno preispitujem svoju s**t uvek. A reci mi, Maro, da li je ovaj bre... taj hardkor kad kažeš i kad povučeš uči i kad kažeš da li ovo prija, je li ti prija to? Pa, znaš što sam zaključila da mi ne prija nepoštovanje u odnosu? Dobre. Znaš, ne volim da me neko ne poštuje.
Ja možda delujem ovako kao sad tu, kao sad ću da divljam i to, ali ne volim. Ja i ako želim da divljam i ako želim da se prepustim gomili nekih smerova, ja ne volim da budem neispoštovana. Da li je bilo nekada situacija... Jer kad osetim bilo kakvu vrstu nepoštovanja, ja automatski završam taj odnos i sa tom osobom ne želim da na bilo koji način imam i bilo kakvu komunikaciju, a kamoli nešto više. A da li ti se desilo nekada da sa svojim partnerom, dečkom, kako god, da ne budeš... Ovo ti pričam sad za život, ne za partneri. Uglavnom, moji partneri su me svi poštovali. Čekaj. Polako, stani. Pusti me da ti postavim pitanje. Ajde. Da li ti se desilo nekada da tvoj partner tebe nije ispoštovao onako kako bi trebalo da ispoštuje jednu mladu, lepu, normalnu devojku? Da. Jer možeš da mi kažeš konkretno? Ne, ovo su... Uglavnom, tu pretenziju imaju mlađi muškarci. E, dobro. Oni ovaj to ne umeju još da hendlaju, ovi stariji umeju. A šta je, Maro, to što ne umeju da hendlaju? Reci mi, konkretno te pitam. Pa ne umeju da imaju to poštovanje, znaš, zato što to sad njima, znaš... Znaš... Konkretno te pitam. Kako mi je sad ovo teško. Žalim se, pa mogu da ti pričam o svemu. Nego samo... Znaš, a šta je to? Šta je to, Maro, nepoštovanje? Kaži mi konkretno. Nepoštovanje je kada, vidi, ja i tekako umem da ispoštujem sve. Znači, ja volim prvu osobu jako lepo kako ti kažem, da tom nekom daš validnost. Iako je taj neko mlađi, na primjer, od mene, a bila sam i sa mlađima i sa starijima, nije to problem uopšte. Nije to uopšte neka sad spektakularna stvar. Problem je što ti mlađi ne umeju da percipiraju da nekome trebaju da daju poštovanje. Ja sam prvo jedna žena, devojka, šta god. Seksualni partner njihov, kao što su oni u tom trenutku moj dobro, partner. Dobro i potpuno. I smatram da kada smo stupili u nešto što je više od nekog sad razgovora, jel te to seksualni odnos, postoji doza poštovanja. Tako da nema ono je sad mršu. Slobodno bi povačio. Neću da psujem. Dobro. Ali, znači, zdravo, doviđenja, sve super. I ti kada si primetila. Ja sam apsolutno cool, sve može. Ti kada si primetila da tebe taj neko nije ispoštovao, taj mlađi. Taj više nije postojao. Taj se i danas dan i verovatno češe ovako što mi ova ne odgovara i dalje na poruke. A oni se jadni svi jave posle. Dobro. A i onda ja kažem sebi, Maro, ne može, ne ide, ne može, ne mogu. Ne da je to meni povredilo ego, ali jednostavno... Osjetiš se... Greška je načinjena, ja to više ne želim da se vraćam, niti želim da se vraćam neke stvari u životu. Dobro, hoćeš li ti meni reći konkretno, vezano za to nepoštovanje, situaciju? Ja volim sve da ispoštujem. Molim? Ništa. Znači, konkretna situacija kad kažeš nepoštovanje, šta je to bilo? A, ne mogu da ti kažem. Ne mogu da ti kažem zato što bi se onda taj neko prepoznao. Ja ne volim da... Pa pusti njega, nećemo mi njega ni pominjati ni pitati. E, pa to, ja se vraćam sad na temu gde ja nikoga ne želim da ugrozim. Zato što možda nešto želim ili ne želim da kažem. Tako da, ti ne mogu reći konkretnu situaciju, ali eto, nepoštovanje mene kao jedne devojke. A da li si desila nekada... U tom trenutku njihove partnerke. Dobro, da li ti kao partnerka? Da li je bilo situacija kada ti konkretno nisi ispoštovala svog partnera? Pa možda i jeste, ali ovom prilikom... Pa nemoj možda, ti jako svesno znaš da li jesi ili nisi. Pa jedino ako sam ja osetila nešto, onda sam ja povukla ručnu. Jedino to, ajde, to može da bude. Da kažeš da ja nekoga ne ispoštam. Jer ja sam sa nekim svojim partnerima i tekako prvenstveno jako dobar prijatelj. Sad možda će ovo ljudima da zvuči čudno. Evo, šokirao se ovaj čovek ovdje. Kanakaš, ne se kao u***te, ovo je normalno. A ja sam stvarno sa nekim svojim partnerima i dalje lepo funkcionišem i stvarno imamo jedan jako lep odnos. Ali više nisi u***te partneri. Je to jako jedna dobra stvar. Da. Da ti situacije i život podari jako prestano dobre ljude i pritom jako dobre Znači... Ali to je samo kada sam slobodna. Znači i dalje se družite imate... Pa ne svakodnevno, nekada sam zauzeta, ali takako smo slobodni da jedni drugima kažemo kada imamo neku dozu potrebe jedni prema drugima. Da.
Dobro. Jesam ti rekla previše, ja se plašim, toliko se ljudi plašim. Kako će sad ljudi, joj, samo jedva čekam komentare ispod ovog našeg sad dešavanja danas. I da li danas postoje takvi partneri? Postoje uvek. Koliko? Pa ja sad ne mogu ti kažem koliko. Nema ih mnogo, ali sa onima sa kojima sam se pronašla, stvarno su prisutni u mom životu, ali kada kažem partneri, to ja mislim prvenstveno i saradnici i ljudi kojima mogu sve da kažem, prijatelji. Znači, to je mnogo više onda, to je preraslo taj moment. A ako se desi taj neki moment nekada, to je isključivo samo kada sam ja slobodna. Mm-hmm. Tako da. Da li si danas slobodna ili zauzeta? Ja ni ja sama ne znam šta sam. Bože, Mara. Da, baš ne znam šta da ti kažem. Ne znam da ti dam odgovor na to. Hoćeš ja da ti kažem? Pa, ajde, ako si nešto saznala da ja ne znam u svom životu. Ja znam da si ti zauzeta. Nisam zauzeta, što je najjače od svega. Pa kako onda sad mi reče ne znam? Pa nisam zauzeta, ali ne znam u kakvoj sam vrsti odnosa. To moram i ja sama da vidim. Aha. Da, i dalje to se u nekom... Kad ti se pokrene ta čakra, u nekoj vrsti pregovora, znaš. A pregovori tu postoje. Šalim se, ma ne. Ja sam uvijek emotivno ispunjena, ali... kako ti kažem sad, ja ne znam. Ja sam jako iskrena i od kad sam naučila dosta stvari o sebi, otvorila sam se i prema drugim ljudima oko sebe. A da li valja otvoriti se toliko? Valja, zato što ćeš tada znati da li neko ima kapacitet za tebe ili nema kapacitet za tebe. Šta radiš sa ljudima koji nemaju... Da li može da te razume na pravi način ili ne može da te razume na pravi način? Ako ja sada sa svojim emotivnim ovakvim ili onakvim partnerom, prijateljem, nemam tu vrstu razumevanja, da nemamo tu vrstu razumevanja jedni između drugih, to prijateljstvo puca. Jer automatski dolazi do disfunkcije odnosa i automatski nerazumevanja i automatski raspad. To znači on meni više ne prija. Šta ja da tražim sa osobom, prijateljem koji me... Ne može da mi bude prijatelj neko ko me ne razume. Šta će mi prijatelj koji me ne razume? Šta će mi prijatelj koji ne može da me ispuni tom ljubavlju prijateljskom? Šta će mi prijatelj s kojim ne mogu da se zabavljam, da se družim, da se zezam, da budem otvorena? Šta radiš, Maro? Šta radiš sa ljudima koji nemaju kapacitet za tebe? Pa uglavnom se ta prijateljstva i ti odnosi završavaju. Da li ti se nekada desilo u životu? Ali ja nikad ne zatvaram ono opciju da se desi da ti ljudi se promene kroz vreme. Maro, da li ti se desilo nekada u životu da sa svojim prijateljem zaglaviš u krevetu? Ne. Moji prijatelji su isključivo moji prijatelji, a moji partneri mogu biti i emotivni. Aha. Sve zavisi sad. Ja nisam imala puno emotivnih partnera, više sam imala... A zauzeti me ne interesuje. Ne interesuje. Pa bar me do sad nisu interesovali. Idemo na sljedeći naslov. Ajde. Za jednu noć je skroz okej. Okay. Mara šokirala svojim priznanjem pa progovorila o dečku. Aha. E, nisi mi rekao za prethodno pitanje sad kad si rekao dečku. Koji me je to dečko uhvatio? A, to ti nisam... Pa to je iz spota, Maro. Ja. Pa ja, Maro. A, si se pripremio, čoveče. Sviđa mi. Dobro, ajde, ne moram ni da znam. Eto, ja tebi sve odgovorim. Dobro, da. Umeli su da dahću da. Na snimanju spota. Mara. Ali mi se to svidelo, pa to mi napuni ego nekako. Da ti kažem nešto. Čekaj sad, ti sad mene podsjećaš na nešto. Ja sam malo konfuzna, zato što sam jako brza. Čekaj, Marija, stani. Šta si me pitao? Hoću 1000 pitanja, te pitam, a ti 2000 odgovora imaš. Da. Čekaj, idemo prvo. Moram sad, pomenula si to dahtanje. Dobro, jesu, da. Da li to dahtanje danas, kod ljudi koji vole koji vole taj intimni čin, ljubavi... Ovo će da ti se pretvore u s***nu emisiju. Pa ne, nego pričamo sad, naslovi su vezani za to. Zanima me, da li je to danas bitno? Ja, na primjer, poznajem drugarice koje čute kao zalivene. Stvarno? Majke. Pa dobro, čuvaju sebe. Možda i ja treba nekada čuti malo. Ovdje smo sve rekli. Za jednu noć, Mara. Pa ja sam okej za to. Jesi ti okej sa tim? Ja sam voditelj. Ja sam voditelj. Ti si voditelj, ali i ti umeš da budeš ne voditelj, tako da ti si čovjek i ljudsko biće i znam da ti, šta ti misliš, aj neću da te pitam, nego hoću da me podržiš. To. Podržavam te. Ja sam za to. Ja jesam za to i mislim da šta god da ljudi voli, šta god im prije, u granicama normale. Ne krade. U granicama normale. Tu ja govorim, balans je najvažniji u životu. Svi mi težimo ka nekom balansu. U muškoj energiji, u ženskoj energiji. U postavljanju prema stvarima, u činjenju stvari, u svemu. Maro, reci mi, ti se desio nekada da imaš tako na jednu noć? Pa jest, naravno.
Nije to to kod mene učestalo toliko, ali zato što ja volim da izgradim kvalitetne odnose s ljudima, ali jeste, imala sam ih. Da li se kaješ ne nekada previše, zbog toga? Ne previše, možda. A li se kaješ zbog tih situacija? Ne. A zbog čega se kaješ u životu? Zbog čega se kajem? Pa ni zbog čega. Ni zbog čega, tako? Pa da, baš ni zbog čega. Sve svoje... Ima stvari koje su me povredile. Pa onda to možda se protumači kao da se zbog nečega kajem, ali ni zbog toga što me nešto povredilo se ne kajem, a da sam uradila da me nešto povredi. Baš se ne kajem, izašta. Baš ne, baš volim se to što sam danas, uradila. Na primjer, kada sretiš... Jer sam tako najbolje naučila o svemu. A ti si jedna od retkih da u datom trenutku šta osjeća to i uradi. Da. Da. Ali dobro, Tamara? Pa nekad jeste, nekad nije. Sve zavisi u kakvoj sam. Gde se nađe? Da, nekada je dobro, nekada nije. Pa je li više dobro ili nije dobro? Pa moje iskustvo je da je više dobro. Šta si najvrednije dobila od muškarca? A? Šta si najvrednije dobila od muškarca? A ja sam to rekla u jednoj emisiji i oj Bože kako su me tu ono. Ja sam rekla, možda si gledao tu emisiju sa mojom prijateljicom, sam bila gost u emisiji. I ona je rekla da je dobila traume od svog partnera, ja sam od svog partnera dobila jedno lepo putovanje, ali to je samo zato što je on u stvari, pa onda se izlačio kroz to putovanje, ali mnogo bilo mi je lepo na tom putovanju baš. Izvini ako sam bila sad malo vulgarna. Bipovat ćemo sve. Da, putovanje i nisam dobijala neke skupocene poklone, jer moji muškarci, nisam ih birala prema njihovom materijalnom stanju, već prema njihovim postupanjima, prema meni i prema našem odnosu i tome koliko sam ja zapravo srećna pored njih, a ne po tome da li će nešto da mi pruži ili neće. Mislim da sam sposobna sama sebi da pružim. Naravno da imam ljude oko sebe koji žele da mi pomognu i ja uvek želim da pomognem ljudima oko sebe, zato i radim da budem što bolje i što kvalitetnija, da ja sutra imam priliku da budem taj neki čovek. Kojeg će da krase neke mnogo veće stvari nego ceo taj moment da gledam, da se šlepam uz nekog. Baš moj karakter prvo meni to ne dozvoljava i moje shvatanje života prvo meni to ne dozvoljava. Zato možda i idem tako sporo. Da li si nekada u ljubavi... Mislim, sporo, šta je za koga sporo? Nego sam ja nestrpljiva u svemu. Da li si nekada u ljubavi dobila opekotinu trećeg stepena? Pa samo u pesmi. Aha. A ovako nisi. Možda ja poljubac. Mogu ja čujem jedan refren za mene onako. Šta? Jedan refren. Jedan refren? A ovo ćeš opekotinu ili... Da, hoću koju god ti hoćeš, ali ja volim i opekotinu. A pita si me za opekovališ? A volim i buda, ko budali šamar. Pa ja sad, ajde. A ja volim najviše obline. Ajde. Može, obline mi je super. Ajde. Ne ide mi uz obline tvoje ime kao kisam sa time, ma važi baš svaki deo mene laže kako zine, jer ti, brate, deseci, čak i kada ne valjaš. Ne ide da idem sama, sama do šanka, ne ide da je ljubav prava, vodi me do pakla, ne ide da gledam oči koje nisu tvoje, baš me briga što ne ide kad lepo mi je. Ko će me bi, baby, ko će da me teši kad istranim do bola, lako te rešim je. Ne ide mi u sobrine tvoje ime kao okej sam sa time, ma važi baš svaki deo mene laže kako zine, jer ti, brate, deseci, čak i kada ne valjaš. Ne ide mi u sobrine. Malo, malo ti me alo izbaciš iz takta, ne ide da lijem suze, ova noć je kratka, ne ide da gledam oči koje nisu tvoje, baš me briga što ne ide kad lepo mi je. Na prste jedne ruke ja nabrojim trenutke kada si mi život učinio lepšim, pa onako filmski i u stilu lutke izdramim do bola, lako te rešim je. Ne ide mi u sobrine tvoje ime kao okej sam sa time, ma baš i baš svaki
šanka ne ide da je ljubav prava. Vodi me do pakla. Da li si nekada rekla nekom muškarcu 10 si, ali ne valjaš, druže? Pa bilo je muškaraca koji su desetke ovako fizički i to, ali mentalno su užas. Jadni, radili su samo na fizičkom izgledu, a nikako na mentalnom, ono. I onda se tako smorim, dobar frajer, ono, ništa u mozgu. A bitno mi je da budi dobar frajer, bitno mi je da zna šta hoće, bitno mi je da ima nešto u glavi, da možemo da pričamo, da možemo da provodimo vreme zajedno. Jer ono, kad mi je neko isprazan, ja ne mogu ni da provodim kvalitetno vreme sa nekim. A se dešavalo da izdržavaš negde financijski nekog svog dečka partnera? To kao da si čuo od mene. Pa jeste, ali mislim da je to sve jako dobro. Jer sam ja naučila da ne želim takvog partnera pred sebe. Naučila sam da želim nekoga ko može da ide bar a bar sa mnom. Pa čak i da bude u svom poslu uspešan i tako dalje. Ali nisam ni za to da gubim. Znaš kako, ja sam imala partnere. Imala sam situacije životne gde su se moji partneri nalazili u teškim životnim situacijama. I sad ja sam to se prolazila sa njima i dolazilo je do toga gde moram da delim na dva dela, gde hoću da delim i gde trebam da delim ako sam već u tom odnosu na dva dela. Dobro. I da se borimo zajedno. Jer sam odabrala da budem pored njih i odabrala sam da živim to. Naravno, ali izgubila, sve te moje veze su na kraju otišle po strani, jer kada ti izgubiš svoju žensku energiju u svom partnerskom odnosu, kada muškarac izgubi svoju mušku energiju, to je katastrofa. To je onda totalni disbalans i onda dolaziš do totalnog gubitka energije prema svom partneru, što apsolutno nije dobro za vezu. Pored dobre komunikacije, dobrog razumevanja i lepe funkcije u partnerskom odnosu, ti trebaš da imaš dozu s***ti. Ali ti kad nemaš, ti automatski možeš da završavaš taj odnos i da plačeš nad svojim sudbinom što se to tako desilo. Okay. Ali neću, ja nikad nisam plakala, ja sam uglavnom to negde onako razumela na jedan pravi način, ali sam završavala tako. Marija, jedna stvar koja je jako bitna za jednu vezu. Koja je to stvar? Znači jedna. Razumevanje. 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 Ti kad razumeš sve, ti možeš sve. Razumevanje je ultra jako važna stvar. Reci mi, Maro... Mene kad neko razume sve moje potrebe, razume sva moja osjećanja, razume sve ono što mi je u glavi, razume kako treba da uradi nešto, kako ja treba da uradim nešto, razume svoje emocije, racionalizacija svojih emocija, znači nije nerealan prema meni i prema sebi. Prvenstveno prema sebi, pa onda prema meni. Maro, moj partner, da. Jedan period života ili trenutak koji bi volela da izbrišeš zauvek. Period svog života. Period ili trenutak koji bi voljela zaista nekako da uzmeš tu čuvenu gumicu i da izbrišeš i da kažeš pa, eto, sad to. Sad bi ispala veoma degradirajuća za sebe i veoma ono, što se kaže, ono sad, ne mogu to da kažem, niti osjećam da to treba da kažem, jer se ne kajem iza šta, pa onda nemam ni potrebu da brišem bilo šta. Tako da, ispala bi ono, degradirajuće, tako da nemam taj moment. Ali stvarno nemam taj moment u sebi. Baš mi se sve sviđa kako se sve to tako desilo kroz moj život. U najavi smo čuli da si zaista i neko ko jako puno voli decu. Da. Da? Da, jako li ja lepo gajim to dete u sebi. A da li to znači da je negde Maji... Vidiš, nosim roze boju. A da li to negde znači da se tebi, Maro, da se pojavio taj majčinski instinkt? Pa, ja bih voljela da imam troje dece. Koliko ću ih imati, ne znam. Imam želju da ih imam troje. Ali da ti sad kažem da sam spremna za decu i da sam spremna za brak, mislim da još uvijek nisam. Ne osjećam tu potrebu, ali čim je budem osjetila, mislim da ću apsolutno da zračim tako i naravno u nekom trenutku da nađem partnera sa kojim ću to i da ostvarim. Ali mislim da neću ti kažem da to nije lako, jer ja znam da to jeste lako kada je čovjek dobar sa sobom. Nije mi teško da nađem sjajnog partnera, jer ja znam kako ja zračim i kako privlačim. Tako da, kada se desi, čuće se. A Mara, reci mi, jesi imala nepristojne... Plašim se sljedećeg mjeseca. Jesi imala nepristojne ponude u karijeri? Ja sam, ali ne puno. Zato što... A šta je to? Koje su to nepristojne ponude?
Pa, to je sve bilo nešto normalno. To je sve nešto bilo normalno. Šta? Kao, na primjer, šta? Pa nije bilo da ja nešto moram. Znaš, to su bile samo ponude. A koje su samo, nudili? Koje su ostajale samo kao neiskorišćene ponude. Dobro, šta su ti nudili? Pa ne znam, ono, svašta nešto. Šta? Pa svašta. Pa šta je to svašta? Pa svašta je, svašta, svašta. Emotivni odnos. Seksualni odnos. Materijalno. Dobro. Šta se još nudili? Fetišarenje, isto klasična neka. Ispunjavanje nekih svojih fetiša. Tako da, eto, to je nešto što muškarci, ono, koji misle da imaju moć i mogu to da pruže ne ženima. Ali imaš ti da, fetiše, Maro? To ništa, nešto ne znači previše. Iskreno ti kažem... Izvinite, ja sam... Izvini. Dobio sam odgovor, hvala. Okay. Sljedeće pitanje. Da. Sljedeće pitanje je... Reci mi, šta zameraš svojim roditeljima? Ništa. Ja ništa. Nemam pravo da im bilo šta zamerim. Ja sam njihovo dete. Ja nemam pravo da zamerim u našem sistemu kao dete svojim roditeljima bilo šta. Oni mogu samo meni da zameru. Oni su meni dali život. Mi nikad nećemo biti ravnopravni da ja imam bilo šta njima da zameram. A i previše ih dobro razumem i previše dobro shvatam sve to da nemam šta da zamerim svojim roditeljima. Da se ponovo, i mnogo ih volim. Da se ponovo rodiš. I mnogo sam im zahvalna što su takvi. I mnogo sam im zahvalna što su mi pomogli u životu koliko god da su mogli, koliko god da su im sredstva dozvoljavala. A dali su mi ono što je najvažnije, zdravu pamet i ogromnu količinu ljubavi i to je meni neprocenjivo, veruj mi. I ti jesi dobro. Neko takav koji je zaista pun ljubavi i nekako širiš tu ljubav i to svi znamo koji te poznajemo privatno. Hvala ti. Da li bi nešto promenila da se ponovo rodiš? Ili bi birala isti put? isti. Ovaj život volim me baš tako kako jesam. I da li si danas srećna? Jesam. Ja sam i u ovom trenutku sad srećna i svaki dan sam srećna i zdrava sam, prava sam. Volim što volim, sve oko sebe volim što živim svoj život onako kako želim. Vratila sam se iz Niša, bila sam kao prijateljica, uživala sam. Prelepo mi je. Šta poručuješ? Ispunjavam sebi sve što mi je potrebno. Šta poručuješ hejterima? Hejterima? Pa da žive slobodnije svoj život i da žive iskrenije svoj život, jer sve ono što nije iskreno im se odražava kroz te neke njihove komentare. Jer uglavnom kada ti ljudi govore o stvarima, uglavnom ti govore o nekim svojim stvarima. Mm-hmm. I onda ako si dovoljno, ako dovoljno pažljivo slušaš, mislim da možeš svašta nešto da zaključiš, a možeš. Ti imaš dovoljno i iskustva sa ljudima. Ja imam dovoljno iskustva sa ljudima i tekako na osnovu 5 minuta mogu da zaključim s kakvom osobom imam posla i koliko kome šta mogu da kažem da ne ugrozim sebe, osim ako ne napravim neku glupost, a dešavalo mi se i ne plašim se da pogrešim u životu. Marija, veliko ti hvala što si večeras sedela preko puta mene, što si odgovarala na moja pitanja, što si bila otvorena i iskrena i što si po prvi put gost u mojoj emisiji. Hvala tebi što si me pozvao u svoju emisiju. Obožavam tvoju emisiju. Jedva čekam da vidim kako će ovo da ispadne. A vama gledalcima želim laku noć i nemojte da se stresirate zbog svega ovoga što sam rekla. Budite iskreni prema sebi. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili uz emisiju Pretres. Čuli ispovest Marije Petrović Mare. Ne menjajte kanal, ostanite dalje na najboljoj televiziji i zapratite nas na društvenim mrežama i YouTube kanalu. Do gledanja, doviđenja.